i raspred. Treće mesto, pas Bobi, vlasnik Janković Jovica. Novica, izvinjavam se. Bravo to! Drugo mesto, tu smo malo imali obzira na neke momente, pošto smo rekli da danas neće da budemo previše strogi. Pas Bak, vlasnik Spasojević Vujadin Dude. I prvo mesto, pas Dak, vlasnik Stošić Jović. Evo, imamo dva mlada psa, perspektivna, znači Lisu Pavlović Marko i Ciga Matović Zoran. Znači to su dva mlada psa koje se malo posmatraju. Za sve ostalo, znači može kome treba obrazloženje da se javi ovdje u kancelariju da mu mi kažemo šta smo ocenjivali danas, šta je bilo dobro, šta nije bilo dobro, šta bi trebalo popraviti. Toliko ja vas pozdravim i hvala vam svima na učešću.